U okviru nastavka projekta Pomozi mi dobri svete da postanem srećno dete Udruženja Milica, učenici 3. razreda osnovne škole Vuk Karadžić danas su obišli istorijski arhiv i upoznali se sa njegovim radom. Projekat je koncipiran tako da se deca upoznaju sa institucijama kulture u gradu, pa je u proteklom periodu organizovana i poseta bioskopu i muzeju. Ovde je jako zanimljivo zato što sam videla jako puno knjiga iz istorije i kada smo bili prvog dana u bioskopu gledali smo jedan jako zanimljiv film o Uskrsu. Posebno mi se dopao zato što sam tamo bila sa decom iz svoje škole. Ovde mi se vrlo dopada jer sve je lepo, ima puno knjiga, časopisa, dokumenta i... Prošli put kad smo išli u muzej, videli smo se ovu malo griste. Udruženje Milica osnovano je nedavno i ima za cilj da deci približi rad institucija kulture u gradu i unapredi razvija kulturne potrebe dece, ali i odraslih. Ovaj projekat odobren je u okviru lokalnog akcionog plana za decu Pirota, a grad je za njegovu realizaciju izdvojio 80.000 dinara. Zahvalila bih se lokalnoj samoupravi koja je prepoznala naše iskrene želje i namere da radimo sa decom na jedan drugačiji način i cilj ovog projekta jeste upravo da decu upoznamo sa radom naših kulturnih ustanova kako bi oni eto i kvalitetnije provodili svoje vreme, a ujedno i mogli da učestvuju u kulturni život našeg grada. Evo danas smo ovde upravo u istorijskom arhivu kako bi se upoznali sa istorijom našeg zavičaja i sa radom uopšte istorijskog arhiva. Do sada smo posetili muzej, deca su se jako oduševila, gledali smo crtani film Zečija akademija, planiramo sledeće nedelje posetu Domu kulture, galeriji. Kao kruna projekta planirana je likovna radionica koja će biti održana na Kaleu, a nakon toga radovi dece biće izloženi na Keju.